сега организаторите смо у принципу задоволни организацијом сај манифестације. Што се тиче тог некој дела, организаторног дела, дајте би се захвалио стварно свима кои се учествували у организацији. Огромна маса људи је присуствувала на сајму, велики број посетиоца и они кои учествују у манифестацији. Захвалио би се радницима на сајму, редарима, волонтерима, медијима и свим онима кои се учествували. Знате да толика концентрација људи у једном дану сигурно да је велика, велика ствар за Пирот, на крају крајева и за Србију. Послали смо одлична слику у свет. Оно што је мене интересанто такође из тог дела да су готово сви акредитовани медији који су били на сајму пренели јако лепу слику у Пироту, што на крају крајева и јесте један од циљева да се Пиротска пеглана кобасица као локални бренд и као производ промовише на најбољи могући начин. Što se tiče posjetivnosti, takođe mogu da kažem da smo negde na nivou prošle godine i prema broju prodatih ulaznica nešto manje, možda 60 ulaznica manje prodatih nego prošle godine. Takođe jedna interesantna stvar da je dosta tih predrezervacija i rezervacija za određeni broj turističkih agencija iz Bugarske ostao kod nas u kancelariji. Ja znam da su ljudi stvarno čekali par sati na prelazu, to nekako nisu naši problemi. Trudit ćemo se da probamo da rešimo i to da se taj zastoj na graničnim prelazima reši kako bi nesmetano ljudi došli i posetili Pirot. Naš prelaz sa naše strane su bili svi otvoreni, bilo je tog nekog zastoja sa bugarske strane. Kažem, probat ćemo i na to da utičemo da nekako to ide onako kako treba. Interesantna stvar za ovaj sajam je da su autobusi nekako pristizali u intervalima, što je možda bolje za sve oni koji se nalaze u hali u odnosu na prošlu godinu gde smo u nekih možda dva sata imali gotovo sve posetioci i neku malo veću gužbu, tako da se stiče utisak da je manja posećenost, ali kažem, neke stvari na neke stvari mi ne utičemo, u principu zaključak je da smo zadovoljni, da je sve organizovano kako treba, da nije bilo gotovo nikakvih propusta, neprijatnosti, neprilika, tako da je jedna dobra slika poslata što se tiče četvrtog sajma Pirotske peglane kobasice iz Pirota. Takođe, iskoristio bih priliku da se zahvalim i generalnom pokrovitelju opštini Pirot, organizatorima manifestacije, pokroviteljima manifestacije kompaniji Tigar Tires i kompaniji Dunav Osiguranje, javnom komunalnom preduzeću Komunalac, kažem svima onima koji su učestvovali u organizaciji ove manifestacije, jedna velika manifestacija i verujte, potrebno je mnogo truda i snage, a ono što je do nas, ono što ćemo mi uraditi sigurno jeste, kao što radimo i svake godine, da nekako u te neke stvari utičemo na kvalitet i poboljšamo taj kvalitet same manifestacije, jer mislim da neki način manifestacija prerasta sve ono što mi radimo i trudimo se da prikažemo.